Posle ove teške utakmice, ovog teškog poraza, dolazi nam neugodna Velika Plana u gostu u nedelju od 18 časova, da kažem da je promenjen termin zbog dana više da imamo za pripremu za tu utakmicu. Ekipa Plane, znamo da imamo negativnu tradiciju sa njima i da smo zadnje tri godine izgubili kod kuće, prvi put smo ih pobedili prošle godine na gostujućem terenu, još nemamo pobedu kod kuće, tako da će to biti izuzetno teška utakmica, samim tim što znamo i da su oni u poslednjem kolu pobedili ekipu Smederevske Palanke koja je izuzetno dobro selektirana i napravljena da se bori za sam vrh. Imaju 6-7 igrača koji su izuzetno kvalitetni. Prvo što trebamo da zaustavimo je njihovu brzu igru, drugo što trebamo da zaustavimo je njihov pick and roll i treće što trebamo da se adaptiramo na njihovu promenu odbrane koje menjaju često, tako da ako odgovorimo svemu tome i pokažemo energiju iz Pazara i ovih nekoliko utakmica, mislim da ne bi trebalo imati problem sa njima.